Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Pavle Grbović, odbornik Pokreta slobodnih građana u Skupštini grada Beograda. Gospodine Grboviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vama na pozivu i za početak bih samo želeo da svim građanima Srbije čestitam 100 godina od dana primirja u Prvom svetskom ratu, kada su naši preci uspeli da se bore i izbore za slobodu i zaista imamo i čime i kime da budemo, čime da se dičimo. Tako je. O obeležavanju samog dana pričat ćemo nešto kasnije. Naravno. Jel tako, to su vesti koje su obeležile svakako dan za nama, ali pre toga, obzirom na to da ste odbornik u Skupštini grada Beograda, da čujemo šta to muči Beograđane. Imali nekakvog pomaka? Pa što se tiče grada Beograda i opšte rada Skupštine, evo u sredu ćemo imati novu sednicu. Uglavnom su na dnevnom redu odluke o nekih urbanističkih planova i bit će jedna zanimljiva tačka dnevnog reda. Dakle, raspravljat ćemo o programu poslovanja javnog preduzeća Beogradski voz i metro. Dobro. Što je veoma zanimljivo da raspravljamo o programu poslovanja nečega što se bavi metrovom. Tako da me ne bi čudilo... Znači, nešto ne postoji zapravo. Pa ako ste ga videli, onda postoji. Ne bi me čudilo da se nekom narodnom periodu, recimo, formira inicijativni odbor za doček Deda Mraza ili nešto slično, ali kada je reč o Beogradskom metrovu, to nije šala, čak ni loša, zato što to javno preduzeće ima 13 zaposlenih. Oni primaju određene mesečne naknade, samo za novembar mesec je to iznos, mislim, oko 3 miliona dinara za 13 zaposlenih. Tako da negde se ogroman novac vrti, šta će se dešavati sa firmom koja treba da izgradi metro za narednih 15 godina, dakle projektovano je da se metro izgradi 2033. godine, ali sa druge strane građani se suočavaju sa nekim trenutnim problemima. Dakle, dokle god oni nas pokušavaju tako da nam odvuku pažnju, recimo tim beogradskim metrom, ovom katastrofalnom rasvetom zbog koje Beograd gubi svoje prepoznatljive konture i dobija obrise neke prosečne palanke, a ne velikog grada, građani Beograda se suočavaju sa, recimo, nedostatkom centralnog grejanja, sa hladnim stanovima. U pogledu toga postoje određeni propisi koji definišu kada počinje grejna sezona i do kada ona traje. Kada građani moraju da dobiju toplotnu energiju koju 80 do 90% građana plaća u toku cele godine. I onda se desilo da recimo do 15. oktobra, kada zvanično počinje grejna sezona, bilo par jedno 7 dana kada je temperatura bila ispod 10 stepeni i građanima je bilo veoma hladno. A onda je nakon 15. oktobra i tokom novembra meseca bilo nekoliko toplijih dana kada dnevna temperatura ide do 21-22 stepena, pa se zbog toga po propisima grejanje isključuje. Međutim, znate kako je, kada se stanovi islade mesec dana i kada napolju bude 20 stepeni, vama u stanu ne može da bude toplo, biva veoma hladno. I tu je negde oko početkom oktobra gradonačelnik, to jest Zoran Radojičić, u momentima pokušaj obmane i samo obmane da je gradonačelnik, je dao jedan intervju u kom je izrazio zabrinutost zbog toga što građani žive u hladnim stanovima, što deca idu u vrtiće koji su hladni, što su bolnice hladne i tako dalje, i rekao je da će zamoliti direktora javnog preduzeća Beogradske elektrane da se grejanje uključi ranije. To je možda veoma altruistički sa strane Zorana Radojičića i on je time želeo da kaže kako je spreman da založi svoj lični integritet i autoritet za dobrobit građana Beograda, samo što izgleda da gospodin Radojičić ne poznaje dobro materiju kojom se bavi. Nije stvar dobre volje beogradskih elektrana da li će pustiti grejanje građanima Beograda. Stvar je propisa. Ovo je možda stvar navike. Pozvaćemo ovog da nam završi ili nešto treće. Pa obično to tako biva. Pritom, ukoliko gospodin Radojičić zaista nije znao da ne treba on bilo koga da moli, nego da su oni obavezi da nešto urade, onda i njegova, uslovno rečena, pregovaračka pozicija je dosta slabija. Postoji odluka o načinu isporuke toplotne energije u gradu Beogradu. I član 43 te odluke propisuje kada počinje i kada se završava grejna sezona, ali takođe u stavu 4 kaže da ukoliko u periodu od 1. do 14. oktobra spoljna temperatura padne ispod 12 stepeni, da su elektrane dužne da puste grejanje. Mi u tom periodu smo imali grejanje u svega 20% zgrada u Beogradu, otprilike onoliko koliko je gospodin Radojičić uspeo na osnovu svog
svog autoriteta da se izbori upravo zbog nepoznavanja prava i obaveza građana koji su propisani tim aktom. Šta dalje može da se uradi? Dakle, ok, to desilo se, ne možemo samo da stojimo, da kukamo nad svojom sudbinom, to bi bilo potpuno besmisleno. Treba takođe imati u vidu da je grad Beograd osnivač javnog preduzeća Beogradske elektrane. Dakle, Skupština grada Beograda može da donese preporuku tom javnom preduzeću da se građanima koji plaćaju njihove usluge posredstvom infostana, ti računi proporcionalno umanje za oktobar i novembar mesec. Mi ćemo to predložiti. Vidim i vi se smete takođe kao ja. Ne očekujem da će oni to usvojiti, pre svega zato što mi to predlažemo. Ali ja ne bih imao nikakav problem da, evo, neka oni odbiju naš predlog i neka daju svoj. Samo neka to usvoje. Novce za to ima. Dakle, mogu da se pravde time da novca nema. Šta fali, volja? Pa naravno, fali samo volja i to isključivo politička volja, odnosno volja da se taj politički moment ko predlaže ostavi po strani da se uradi nešto zaista što je... Jesu li prihvatili bilo koji vaš predlog? Evo, pretpostavljam da ste imali neki predlog koji je po njihovim merilima dobar. Ili niste? Imali smo, naravno, predloge i mi i druge kolege iz opozicije. Pokušavam da se setim, ali čisto da ne ogrešim dušu, ali 99% sam siguran da nisu, uglavnom su tu iste opravdanja, a opravdanje to nisu radili ni oni pre nas. A što se tiče ovoga zagrejanja, dakle, novca ima, samo treba da se prisete da smo pre dve ili tri nedelje na sednici usvojena odluka o raspodeli neto dobiti i da Beogradske elektrane imaju dobit od 5,3 milijarde dinara u prethodnoj godini, dakle, novca za to svakako ima. Pitanje je da li će oni zaista početi da se bave sprovođenjem socijalne politike ne samo u Beogradu, već i na nivou Srbije. Da li će prestati ljudima koji su socijalno ugroženi da seku struju, da im ukidaju vodu dok postoje neki dužnici određene firme čiji se dugovi mere stotinama, hiljada i milionima evra, poput recimo javnog preduzeća Sava Centar koji za strugu duguje 2 miliona dinara. Njima se struja naravno ne gasi, ne dovodi se u pitanje da li to rukovodstvo treba da ostane na svojim pozicijama. Ja i ne mislim da i treba gasiti struju, ali sa druge strane ne treba ni ljudima koji žive sa 20.000 dinara ukidati to elementarno ljudsko pravo. Nažalost, to su prve adrese i prva reagovanja upravo kod tih ljudi koji žive kao socijalni slučajevi, koji nemaju... Pa zato što je to najlakše uraditi. Zato što je to najlakše uraditi, mi smatramo da je to ne samo nehumano, nego u suprotnosti sa nekim elementarnim dostignućima čovečanstva. Vidite, mi imamo, upisali smo svoj program, jednu meru, vrlo konkretnu meru socijalne politike koja predviđa da se ljudima koji se nalaze u stanju nužde, stanju ekonomske nužde, da njima ne možete da ugasite struju ili da im ugasite vodu. I sada uglavnom će predstavnici vlasti reći da je to čist populizam. Ali nije, zato što taj predlog je veoma, veoma utemeljen. Znate, kada neko ima dug za bilo šta i kada se započne postupak prinudnog izvršenja, vi ne možete da mu uzmete šporet, ne možete da mu uzmete frižider, ne možete da mu uzmete drva za ogrev, zato što bez toga čovjek ne može da živi. Nije poenta da izvršenjem nekome ugasite sve mogućnosti za, ne za normalan, nego za uopšte, za život i opstanak. Pa samim tim nije normalno ni da se ljudima seče struje zbog duga od 22.000 dinara, kao što smo nažalost imali slučaj pre nekoliko meseci, nakon čega je čovjek izvršio samoubistvo, jer ne može dalje da živi, ne može da obezbedi egzistenciju sebi ni svojim članovima porodice. Gospodine Grbović, samo da napravimo jedan rezime čitave ove situacije. Dakle, vi ćete dati predlog da se umanje računi za prethodni mesec, jel? Da, naravno. Dobro. U Skupštini grada Beograda, pošto je to u nadležnosti grada Beograda, ovaj drugi predlog... Na narednoj sednici koja je u sredu. Na narednoj sednici koja je u sredu. Dobro. Kakva je generalna situacija u Skupštini grada Beograda? To sam vas pitala i prošli put, ali eto, to je nešto što interesuje sve građane, obzirom na to da se tu ipak glas opozicije čuje, za razliku od Narodne skupštine. Ne možemo baš da kažemo da je identična situacija. Nije? Mislim da nije identična situacija, da se ne naljute poslanici koji su Narodne skupštine Republike Srbije, mislim da je to malo i do odnosa koji poslanici i odbornici imaju
prema uopšte temama i prema nastupu Skupštine. Dakle, mi se u Skupštini grada Beograda kao odbornici ne susrećemo sa nešto drastično prijateljskim okruženjem. Dakle, i nas isto tamo vređaju i nas prekidaju. Ja sam doživao to da me predsedavajući prekinu u sred izlaganja zato što govorim u političkom kontekstu. U Skupštini grada Beograda. Stvarno nelogično, ne znam šta vam se dogodilo pa ste pričali u političkom kontekstu. Apsolutno, ja sam izgleda promašio mesto na kojem sam došao u Skupštini grada, sam govorio u političkom kontekstu. Dakle, također prekida se, ne daje se reč, gospodin Nikola Jovanović je na prethodnoj sednici dva puta upomenut, oduzeta mu reč, malo je falilo da bude isključen sa sednice. Dakle, takve stvari se dešavaju, ali mi ne dozvoljavamo da nam poremete fokus. I kada nam rade te stvari, mi znamo zašto smo došli tamo i znamo čime se bavimo. Prethodna sednica je bila prvenstveno u znaku budžeta grada Beograda i mi smo se fokusirali na to da građanima Beograda predstavimo gde se i na koji način troši novac građana. Ja i dalje verujem, to je lično naš problem kako se oni odnose prema nama. I da li nas prekidaju. I to pogađa nas osam iz odborničke grupe Pokreta slobodnih građana ili još 18 iz Saveza za Srbiju, ali ja stvarno mislim da to ne treba građanima u toj meri da predstavljamo. Jer se na taj način predstavljamo kao da smo mi nesposobni, nezaštićeni i onda oni se pravom pitaju pa što vi sedite tu. I ono malo vremena što dobijemo, s obzirom na odredbe poslovnika, ja ne želim da trošimo na to da se žalimo kako nismo mogli da kažemo nešto pre toga. Ako imamo tri minute ćemo potrošiti na pravi način da nešto zaista suštinski kažemo. Lično smatram da se to u Skupštini Srbije u Republičkoj ne radi na taj način. Ja se zaista izvinjavam poslanicima opozicije, ali ja sam gledao neke skupštinske prenose gde se raspravlja o bitnim temama gde je u skupštinskim klupama četvoro ili petoro poslanika opozicije. Dakle, moramo svi da se uozbiljimo. Ja ne kažem da je naš rad savršen, daleko od toga. Bićemo još bolji, mi ćemo sigurno napredovati, idemo ka tome, takve su nam ambicije, ali moramo da postavimo negde prioritete. Dakle, opozicija mora da nauči da funkcioniše i u lošim uslovima. Naravno, a ne da se bavi sama sobom. A sada kada govorimo o lošim uslovima, odlučili ste da ipak bojkotujete izbore u Lučanima. Da, to je bila... Pa zbog nepromenjenih okolnosti. Dakle, ovo su samo jedni u nizu tih lokalnih izbora. Ovi su, za razliku od izbora u Kladovu, Doljevcu i Kuli, raspisani u skladu sa zakonom, to je reč o redovnim izborima, ali naravno birački spiskovi su i dalje neuređeni, sastavi izbornih komisija su i dalje takvi da omogućavaju da se političkom odlukom prekrši neka pravna norma, odnosno da sud kaže da je nešto protivno zakonu, a da se kasnije izglasa da je to ipak u skladu sa zakonom. I nama zaista nije bilo lako da donesemo odluku o neizlasku na izbore. Znate, tamo imamo odbor koji je veoma kvalitetan i svi ljudi koji se bave politikom se time bave da bi sutra izašli na izbore, da bi na tim izborima pobedili, da bi se takmičili, da bi predstavili sebe, svoje ideje i niko se ne opredeljuje za bojkot zato što mu je drago, jer bojkot na kraju krajeva nije cilj sam po sebi, nego je bojkot samo sredstvo za ostvarivanje određene svrhe. S druge strane, vidimo da je Savez za Srbiju ipak odlučio da ide na te izbore, ja sam pratio reakcije, ni oni baš ne znaju tačno šta će se tamo desiti, sa čime će se... Prvo se bore za bolje izborne uslove, kao i vi, a sa druge strane prihvataju da učestvuju u lošim izbornim uslovima. Sada tu je malo kontradiktorno. To je malo nelogično, zato što se u samim tim, mislim, ne pregovorimo, nego u samoj toj borbi se sami sebi negde uzimamo argument jedan. Dakle, bunimo se, a onda ipak neko se buni, onda ipak izlazi na izbore i onda sutra vlast može mirno dušu da kaže pa šta je problem, evo... Dali ste legitimitet izborima i... Pa učestvovali ste, mislim, sad to što ste izgubili, pošto, nažalost, verovatno će takav ishod biti, znate, kada u jedno malo mesto poput Lučana i Guče dođe 50 batinaša iz Vršca i Pančeva i ostatka Srbije i tamo uteruje demokratiju u kosti, onda znate kakav će ishod biti unapred. Mi smo i dalje
odlučni u svoje namere da se za te uslove izborimo, predstavili smo naš predlog. Smatramo da je jedini način da se zaista izborimo za fair izborne uslove to da opozicija dođe u mogućnost da sama kontroliše te uslove. Ne da bilo koga molimo, ne da na bilo koga apelujemo, jer opet će Branko Ružić reći da je sve apsolutno u redu i mi sad treba tom čoveku da verujemo na reč. Oni ne veruju jedni drugima, a očekuje se da mi verujemo njima. Dakle, to je ono što naše rešenje, možemo ukratko da ga ponovimo, a to je da se pre raspisivanja izbora formira jedna tehnička vlada u kojoj predstavnici opozicije postaju ko ministri, odnosno ko premijeri, i bez njihovog potpisa ne može da se donese ni jedna odluka. Na taj način opozicija će imati kontrolu nad biračkim spiskom, kontrolu nad raznim ministarstvima koje dodeljuju subvencije, socijalnu pomoć i na taj način kupuju birače. Da li je realno da se to desi? U ovom trenutku nije realno da se bilo koji zahtev opozicije uvaži. Dakle, evo recimo da je zahtev da se na biračkom mestu unese ova vaza sa cvećem, oni sada ne žele to da usvoje samo zato što je to predlog opozicije. Ali ono što ovaj predlog razlikuje od drugih jeste to da kada se izborimo, a morat ćemo jednog dana da se izborimo, to je neminovno, kada se za njega izborimo, mi ćemo imati fair izbore. Ostalo je sve stvar kozmetike. Da li neće moći da se unose mobilni telefoni na biračko mesto, pa one ko glasa metodom bugarskog voza neće moći da slika glasački listić ili će biti kamere na biračkom mestu, ali onda će se krasti u izbornim komisijima i tako dalje. To je sve kozmetika, isto kao što recimo čuo sam predlog o štrajku glađu. Ja iskreno nisam pobornik toga, zaista smatram da bi nas vlast ovako mirne duše i puna srca pustili da svi umremo i to predstavili kao naše demokratsko pravo. Dobro, imali smo takve situacije ranijih godina, pre jedno decenije otprilike. Sa Tomislavom Nikolićem. Ne mislim na Tomislava Nikolića, mislim također na neke pripadnike opozicije, pa nije došlo do nekih specijalnih rezultata. Tako da možda tako neki ekstremni slučajevi i nisu poželjni. Pa nisu, jer na kraju ćemo stradati i mi, onda će doći do fizičkog izginuća opozicija. Mislim da nam to nije cilj. Dakle, mora da se pokrene jedna veoma široka akcija u okviru cele opozicije, da se taj problem internacionalizuje, da se predstavi javnosti domaćoj i međunarodnoj sa čime se mi suočavamo i da mi u stvari dajemo jedan veoma suvisli i legitiman predlog od koga ni jedna vlast koja ne beži od sopstvene odgovornosti, koja nema neki teret na sebi, koja ne planira da krade izbore, nijedan vlast od toga ne bi bežala. Da, pomenuli ste u nekom trenutku, kada ste govorili o Skupštini, da pričaju o ljudima koji su pre njih bili na vlasti. Sada prošlo je 6,5 godina. Što jednom 6,5 godina od kako je Srpska napredna stranka na vlasti. Potpuno je nelogično osvrtati se sada, nakon 6,5 godina, na bilo kakve poteze ljudi koji su vladali pre njih. Obzirom na to da za 6,5 godina mogli ste da napravite neke rezultate, je li tako? Naravno, i druga stvar. A sve vreme se osvrćemo upravo na period od 2012. Da, ali to je negde deo te neke političke mantre koje se ovde već duže vreme sprovodi, a to je krivi su oni pre nas i tako se ide čak do vremena Josipa Broza Tita, ako ne i dalje. Ono što je legitimno pitanje, to je da ukoliko je prethodna vlast radila neke stvari loše, a jeste, mislim, tu nema ni grama sumnje, ali ne samo loše, ukoliko je radila neke stvari koje spadaju u domen kriminala, zašto ih oni stalno optužuju da su ukrali neki novac, da su sprovodili korupciju. Zašto ti ljudi ne odgovaraju? Nakon 6,5 godina imaju vlast na svim nivoima, dakle i vladu, i predsednika, i opštine, i mesne zajednice u kojima beleže istorijske rezultate. Dakle, mislim da postoje 3 ili 4 opštine u Srbiji u kojima Srpska napredna stranka nije na vlasti. Odgovorno tvrdim da imaju pravosuđe pod svojom upravom. Mislim da se to olako zaboravlja da u periodu pre nego što je Srpska napredna stranka došla na vlast, to je bilo 2011. godine, svega nekoliko meseci pred izbore i pred njihovo formiranje vlade, je preko 600 tužilaca i sudija koji su u onom procesu reforme pravosuđa ostali bez svojih poslova, pristupilo Srpskoj naprednoj
stranci. Srpska napredna stranka je u maju pobedila na izborima, u julu formirala vladu 2012. godine, u toj godini se radi, u septembru su ti ljudi vraćeni na posao. Dakle, 650 ljudi koji su bili članovi stranke, koji su kolektivno pristupili toj stranci, je kasnije se ponovo vratilo i bilo implementirano u naš pravosudni sistem i ja ne bih da budem naivan da ne sumnjam u čijem interesu oni rade. Da, ono što se možda greši, tačnije u čemu mnogi građani greše, jeste da čitavu opoziciju stavljaju, da tako kažem, pod jednu kapu. Pa sa druge strane imamo kada, recimo, gostuje neko iz Pokreta slobodnih građana, pa se jave gledaoci i kažu vi dok ste vladali, vi dok ste bili na vlasti, svi ste vi iz opozicije isti. Prosto, nikada niste bili na vlasti, ne? Ne, Pokret slobodnih građana nikada nije bio na vlasti, to fizički nije bilo moguće. Možda vama je neobično da objašnjavate to, ali verujte da... Znam, apsolutno. Dolazi do zablude. Dolazi do zablude. Mislim da je to još jedno, to je možda i jedno od najuspešnijih mantrija. To je zadatak opozicije je da bude, samo da bude jedinstvena, onda kada je opozicija jedinstvena, onda ih vlast onako logično strpa sve u isti koš i kaže svi ste vi isti, onda mi svi delimo grehe nekoga od nas. Recimo, ako neko loše radio u domenu, ne znam ja, kog ministarstva, onda smo svi loše radili u tome, jer smo svi u istom košu. Da, Pokret građana se prilično ogradio. Pa da, naravno, ali to nije više pitanje naše volje, našeg izbora. Mi to moramo da uradimo. Dakle, mi ne želimo da stigmatizujemo svakoga koji je pre toga vršio vlast, jer sa nekim moramo i da razgovaramo, zato što je bilo ljudi koji su to radili na kvalitetan način. Ali nismo spremni da nosimo nečiji teret. Dakle, jedini koji je učestvovao ozbiljnije u tom nekom našem društvenom životu jeste gospodin Saša Janković, koji je bio zaštitnik građana na čelu jedne nezavisne institucije. I ta institucija je uz instituciju poverenika funkcionisala ubedljivo najbolje u poslednjih 15 godina. I umesto da se potencira to da je na našoj strani čovek koji je uspeo da izgradi u ovom groblju institucija, uspeo da izgradi jednu instituciju koja je zaista bila na evropskom nivou, nama se stavlja na teret neki gresi iz prošlosti kojima mi nismo učestvovali. I mi prosto od toga moramo da se ogradimo. Ali sve vreme se evo piše o tom raskolu opoziciji, pa su se na naslovnim stranama, recimo Blica protekle nedelje, pojavila istraživanja koja kažu da Srpska napredna stranka ima 54%, čini mi se, Savez za Srbiju da je na drugom mestu, da pokret slobodnih građana beleži pad, čini mi se. Da ispravite me ako grešim. Pa tu, po njihovim istraživanjima, mi se krećemo između 3,5% i 4,5%. Dobro. Prilike, kako, kad, zavisi kako ustanu to jutro, tako napišu. Aha, dobro. Mislite da ta istraživanja nisu validna? Pa, znate kako, ja gledam istraživanje poslednjih nekoliko godina i nikada se nije desilo da su oni nešto pogodili. Dakle, baš sam pratio i pred predsjedničke izbore i pred gradske izbore. To su bili zaista promašaji koji se mere i sa po 10%, na primer, po istraživanjima baš te agencije koja je radila Beli. Da, Beli je trebalo na beogradskim izborima da osvoji 7%. Čovjek je osvojio dva lista na koji smo mi učestvovali, lista Aleksandra Šapića, su bili egal, na kraju su ispostavili da smo mi bili dva puta jači. Ali nije to poenta. Dakle, mi ne znamo niko učestvuju u tim istraživanjima, na koji način se formira uzorak. Ali objavljivanje tih istraživanja utiče li na javnost? Utiče li na građane? Naravno, pa to istraživanje ima svoju svrhu. Svrha je da pokaže da je vlast apsolutno neprikosnovena, u toj meri dominantna, da ju se ne može nauditi ni na koji način, da suvereno se kreće ka 170% podrške, da je opozicija i takva kakva je, jadna, bedna, razjedinjena, da nema nikakve poente i da nekoga ko bi eventualno mogao da im predstavlja određenu pretnju, gurnati ispod cenzusa kako bi se oni obeshrabrili, građani obeshrabrili, glasaju za njih i tako dalje. Da kažemo narodskim jezikom, nemojte glasati ni za koga drugog, džabe vam. Pa otprilike tako, s tim što znate, mislim, mene lično taj pokušaj obeshrabrivanja izgleda prilično amaterski. Zato što, vidite, kada neko kaže imate 3,5 do 4,5
procenata podrške, to izgleda kao da je to nešto strašno malo. Iako je taj procenat realno daleko veći, što se vidi po našem radu na terenu, ali to kad vam kažu, eto, kao vi imate, zamislite, neko vam kaže, vi imate svega 150.000 ljudi iza sebe. Kao svega 150.000 ljudi podržava ono što vi radite. Pa vidite, mislim, mi u toj skupštini grada, kada neko izađe da govori, ima protiv sebe 75 odbornika vlasti koji ga vređaju, koji tamo svašta rade. Naprimer, gospodin Saša Janković, koji je bio zaštitnik građana, krenuli su sa kabinetom kojom je bilo 10 ljudi, na kraju su došli do nekih stotinjak, pa je cela država bila opravdano, bila u strahu gde će on detektovati te neke probleme. Rodoljub Šabić, kada se sam pojavi negde, vlasti u panici, šta će on reći? Sad zamislite, nekom kaže, a vi imate još 150.000 ljudi koji razmišljaju na taj način, sad vi treba da budete uplašeni. To je zaista amaterski, mislim. Sa 150.000 ljudi i mnogo više od toga, to je nama samo podstrek da što više radimo da se taj broj umnožava. I verujem da će jedino relevantno istraživanje će biti ono koje će se objaviti te neke nedelje oko 10-11 časova uveče nakon, nadamo se, fer i slobodnih izbora, i siguran se da će ono biti drastično drugačije u odnosu na ovo koje Blic pokušava da nam nametne. Šta će dogoditi ako se izborni uslovi ne promene, a dođe do republičkih izbora? E, to je jedno veoma dobro pitanje i veoma teško pitanje, na koje mislim da gotovo nemoguće odgovoriti u ovom momentu. Niti mogu da odgovorim samo ja, niti bi mogu da odgovori samo Pokret slobodnih građana. To je definitivno jedna od tema u pogledu koje mora da postoji saradnja na nivou cijele opozicije, bez obzira na naše i neke suštinske ideološke razlike. Ovo je stvar demokratske vrednosti i osnovnog demokratskog principa. Tu nema dileme da treba sarađivati. Dakle, zašto sam malo pre potencirao upravo tu borbu za fer izborne uslove? Pa upravo zato da ne bismo čekali izbore i onda imali 5 dana da se odlučimo šta ćemo da radimo. I onda, znate, kada tako dođete iz nekog stanja opuštenosti, dođete u stanje panike, onda se uglavnom ne donose racionalne i kvalitetne odluke. Pretpostavljam da je deo vašeg pitanja da li je bojkot jedna od opcija. Svakako da jeste. Po mom mišljenju, po mom uverenju, bojkot jeste poslednja opcija, ali ukoliko ne uspemo da se izborimo za ono što sam malo pre predstavio, i ukoliko ti izbori budu samo još jedna vrsta političkog čistilišta i klanja, gde ćemo mi izaći da bi Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, mogli da se ka spolja opravdaju da mi živimo u nekoj vrsti demokratije, mislim da u tom slučaju na tim izborima ne treba učestvovati, ali da se ne treba ni tako lako zaletati ka toj odluci, zato što mislim da bi vlasti i odgovaralo da, recimo, umeđu vremenu formira nekoliko kvazi opozicijonih organizacija i da predstavi da, eto, kao postoji opozicija i na tim izborima. Dakle, mora da postoji nešto što se dešava iza očiju javnosti, a to je upravo ta borba, kontinuirani rad, neprestani razgovori, razmišljanje, promatranje, da bi se u pravom momentu donela adekvatna odluka, s tim što ne treba žuriti sa objavljivanjem te odluke, upravo zato što ne treba vlasti staviti na raspolaganje sve naše buduće korake. Možda i oni treba jedno da budu iznenađeni našim potezima. Da, govorili ste da svi pripadnici opozicije treba da se ujedine, da naprave neki dogovor, ali evo imamo situaciju u kojoj Aleksandar Šapić, koga ste malo čas spomenuli, koji se nije pojavio na tom okruglom stolu opozicije i prosto odgovorio mailom, čini mi se da neće učestvovati, da neće podržati. Pa sada kada kažemo u raskolu opoziciji, imamo jednu stranku, tačnu organizaciju koja se predstavlja kao opoziciona i koja ne želi da podrži opoziciju. Sa tim u vezi možemo da kažemo da ipak nekog razmimoilaženja ima. Je li tako? Pa znate kako, ima. Uvek ima. Kada govorimo o celokupnoj opoziciji, mislim na celokupnu relevantnu opoziciju. Što se tiče stranke gospodina Šapića, SPAS,
oni su učestvovali do duše u drugačijem formatu i na beogradskim izborima i tada smo mi inicirali razgovore o izbornim uslovima da vidimo šta možemo da uradimo u tom nekom kratkom periodu. Ni tada se predstavnici te liste nisu pojavljivali. Na kraju kraja je pošteno sa njihove strane reći da nemaju nameru da učestvuju ni u buduće, čisto zbog neke buduće percepcije njihovog političkog delovanja koje se pokazuju u Skupštini grada Beograda, gde oni ipak neretko glasaju i za odluke koje predlaže Srpska napredna stranka. I ja sam pratio i gostovanje gospodina Šapića. Mislim da njegov rezon odgovara nekom drugom vremenu, a to je upravo ono vreme za koje se mi borimo. Ta vrsta konstruktivne... To je ono vreme koje dolazi. Vreme koje dolazi. Ta vrsta konstruktivne opozicije u kojoj vi sa vlašću možete da vodite normalan demokratski razgovor i da glasate u skladu sa time da li su neke odluke dobre ili nisu, pošto u tim uslovima te odluke zaista i mogu biti dobre. U današnjim uslovima sve što je na izgled dobro što dolazi od strane Srpske napredne stranke ispod površine krije obično neku tešku vrstu zloupotrebe ili kriminala. Mislim da gospodin Šapić ne prepozne politički moment u kome daje takve ocene i ne vidim razlog da ne učestvuje u borbi za fer izborne uslove. Iskreno ja to potpunosti ne mogu da razumem. Ukoliko on i njegova stranka smatraju da su sadašnji uslovi korektni. Ne, sa druge strane, on se veoma žali na tretman u medijima i tako dalje i tako dalje. Sve ono o čemu vi govorite, govori i on, ali ne želi da na neki način sarađuje sa ostatkom opozicije po tom pitanju. Pa dobro, onda ćemo sačekati da vidimo njihove predloge. Možda će oni uspeti sami da se izbore za to. Dobro. Nedavno je izašao intervju poslanice u Evropskom parlamentu koja je ocenila da Srbija veoma sporo napreduje. Sad taj intervju nisu preneli svi, onako vrlo sažeto smo mogli da dobijemo informaciju. Govorila je o vladavini prava, o medijskim slobodama, stanju u demokratiji. Sve je ocenjeno kao veoma loše. Vaš komentar. Jeste li pročitali? Jesam. Veoma pažljivo sam pročitao i sad ne mogu reći da sam zadovoljan zbog tog intervjua, zato što niko normalno u Srbiji ne može biti zadovoljan kada neko dođe i kaže šta sve u Srbiji ne valja, a svesni ste da ne valja. Dakle, ne mogu biti srećen zbog toga što neko tačno konstatovao... Kogod da je uzrok, jel? Da, ne mogu biti srećen što je neko tačno konstatovao veoma pogrešno stanje u Srbiji, ali sam donekle zadovoljen zbog toga što je konačno i sa strane Evropske unije došlo do neke vrste promene perspektive u odnosu na Srbiju. Dakle, kada se govori o evropskom putu Srbije, uslovima koje Srbija treba da ispuni uopšte o smislu Evropske unije našeg odnosa, konačno smo prešli sa tog terena da je Kosovo jedini uslov i jedina prepreka. Dakle, Kosovo nije ni jedina ni najveća prepreka našem putu ka Evropskoj uniji, već upravo ove stvari koje predstavljaju problem našim građanima već decenijama. Dakle, lično smatram da zašto je to dobro? Zato što mi imamo donekle malo iskrivljenu predstavu našeg odnosa prema Evropskoj uniji. I za to su krive sve generacije političara unazad. Ja tu čak bi i manje krivio Aleksandra Vučića za to, jer Evropska unija zaista nije njegova priča. On je tu potpuno veštački došao na taj teren, samo da bi bio i da bi se održao na vlasti, on tu suštinski ne pripada. Ali čak se promenio mišljenje za 180 stepeni. Pa ako nekome trebalo 25 godina da promeni mišljenje za 180 stepeni, onda treba za 180 godina da dođe na vlast, a ne danas. Ja iskreno mislim da se on gadi te priče, ali da je on tu video svoj politički prostor kako bi jednostavno mogao da funkcioniše. Dakle, mi smo imali tu predstavu u Evropskoj uniji kao o nekom raju u koji kada mi uđemo, svi naši problemi će biti automatski rešeni. To je jedan nepresušni bankomat gde će oni samo nama davati novac, nama će rasti životni standard, da mi tu ne treba da uradimo ništa ili treba da donesemo neke odluke poput recimo saradnje sa Haškim tribunalom i tako dalje. Sve ove teme na koje mi uporno insistiramo, to je vladavina prava, stanje demokratije, sloboda medija, borba protiv korupcije su stavljene u drugi plan.
Međutim, kada vi uđete u te pregovore, to su zaista ključne teme. I onda se dešavalo, ne samo sada, nego i ranije, kada Srbija, recimo, ne ispuni ni jednu preporuku GREKA za borbu protiv korupcije, kada dospemo na crnu listu zemalja koji finansiraju terorizam, kada je sloboda medija ugušena u toj meri da mi imamo dva ili tri lista koji smeju nešto da pišu, kada lokalne samouprave trpe neviđeni teror centralne vlasti i dakle kada ni po jednom jedinom parametru, i mi smo svi veoma dobro toga svesni, mi ni po jednom parametru ne pripadamo toj zajednici država. I onda kada se vlast suoči sa sopstvenom nesposobnošću da te kriterijume ispuni, onda se sakriju iza patriotizma, celu državu negde transportuje neku ulogu žrtvi, kažu ne, to je zbog Kosova ili to je zbog Haškog tribunala nekada ili zbog nekih drugih čudesa. Nažalost, i deo javnosti, i deo građana takođe nevoljno, ali počinje da veruje u to. Kao da je problem u svemu drugome, sem u nama. I pritom ne mislim u nama kao nekim našim ličnim osobinama, nego upravo u onom stanju u kom mi živimo. Građani su ipak svesni da kad izađu na ulicu, kada treba da se obrate nekom organu uprave, da taj organ uprave gleda na svaki mogući način, da ih prevari. Kada odu u sud, tamo dobiju sve sem pravde. Kada im poslodavac ne isplaćuje doprinose, da država im ne povezuje staž. Umesto da juri poslodavca što krši zakon, ona kažnjava građane. Dakle, mi smo veoma svesni da sve to što je gospođa Fajon izrekla u tom intervju, da je sve to tačno i da je to suština i našeg puta u Evropsku uniju, dakle, taj proces ispunjavanja tih uslova unutrašnjeg jačanja Srbije, dakle, da je to poenta našeg odnosa prema Evropskoj uniji, a ne samo formalno članstvo. Formalno članstvo dolazi kao neka vrsta nagrade za taj proces koji je, po mom dubokom uverenju, i tekako lekovit za Srbiju. Htjela bih da se, evo, ostalo mi još desetak minuta vremena do kraja razgovora, ali bih volila da se osvrnemo i na prodaju Koperniku, sa obzirom na to, i to je jedna od vesti o kojoj se dosta pričalo, polemisalo, davale su se mnoge paralele, upoređivala se prodaja SBB-a i Kopernikusa, pa neko vaše viđenje čitave situacije? Da, prošle nedelje je došlo do prodaje Kopernikusa, to je do kupovine od strane Telekom Srbije, preduzeće koje je u vlasništvu Republike Srbije, dakle koje posluje sa državnim kapitalom. Ono što je interesantno jeste cena po kojoj je došlo do prodaje, ta je cena od 200 miliona evra, do koje se došlo prostim množenjem broja korisnika sa 1000 evra koliko se računa da jedan prosječan korisnik doprinosi toj ceni. Međutim, ono što je interesantno, to je zvanično saopštenje RATEL-a koji negira da Kopernikus ima 200.000 korisnika, već je reč o svega 51.000. Međutim, treba malo opet zagrebati dublje, vidjeti šta sve stoji iza toga. Ko su vlasnici Kopernikus kablovskog operatera? Kopernikus kablovski operater ima dva vlasnika, to jest ima suvlasnike. Jedan suvlasnik je, mislim, jedan investicioni fond koji ima 51% i koji je osnovan na Kipru. Tamo je registran. Druga je takođe jedna firma, doduše srpska firma, iza koje stoji Srbin, ali koja je takođe registrovana na Kipru. Ali čovjek o kome je reč je brat poverenika Srpske napredne stranke za grad Niš. Dakle, državna firma državnim kapitalom preplaćuje privatnu firmu čiji je vlasnik čovjek koji je blisko povezan vlašću. Dakle, definitivno se može govoriti o povezanim licima. Cena je preplaćena nekoliko puta, 5 do 10 puta su dati veći iznosi nego što je to realno. Pitanje je samo gde će taj novac na kraju da se odlije. Dakle, svakako on ide u privatne džepove, ali ne bi me čudilo da, s obzirom na tu povezanost sa vladajućom strukturom, da se neki naredni izbori takođe finansiraju na taj način i da se ponovo pronađu neki treći ljudi koji sede tako u kafanama i uplaćuju po 40.000 dinara, da se ne bi objavila njihova imena pre završetka izbora. Ono što je tu takođe problem jeste
to što taj novac od te prodaje, to je što se porez na osnovu te prodaje neće platiti u Srbiji. Dobro. Razlog je to što su te firme osnovane na Kipru. I sada opet se postavlja pitanje da li mi tu kao opet treba da kukamo na svojim sudbinama, to nešto može da se uradi. Tu je problem pre svega do naše poreske uprave koja nije u dovoljnoj meri kapacitetna, do našeg zakonodavstva. Dakle, postoje međunarodni poreski ugovor između Srbije i Kipra. Postoje mehanizmi koji su propisani međunarodnim konvencijama kako da se izbjegne to pranje para, to jest kako da se izbjegne poreska evazija registrovanjem firmi na Kipru. Dakle, suštinski ta firma Copernicus posluje u Srbiji i suštinski su ovde njeni vlasnici. Ovde njihov, odavde se vrši kontrola, oni snose rizik. I po svim merilima bi oni trebali porez da plate ovde. I postoje, dakle, međunarodne konvencije OECD-a i BEPS-a koji to omogućavaju, ali je potrebno ta rešenja implementirati u naš pravni sistem i potrebno je dalje isprovesti ih. Ali to ne može da učini poreska uprava koje nedostaje 2000 zaposlenih. Poreska uprava koja je budžet smanjen za 50% u odnosu na 2017. godinu. Ne može da sprovede uprava u kojoj je prosečna plata 40.000 dinara, zato što onda oni ljudi koji najbolje znaju tu materiju prosto ne žele da rade u tim uslovima. Dakle, rešenje za to postoji. Rešenje za taj ugovor takođe postoji. Dakle, ovde reč o teškom oštećenju, taj ugovor može da se poništi. Takođe, nakon smene ove vlasti, mora da se sprovede i određeni krivični postupci, postupci ilustracije. Zašto kažem nakon smene ove vlasti? Pa zato što je veoma teško očekivati da će Srpska napredna stranka, koja ima uporište u svim institucijama, pokrenuti neki postupak protiv učesnika koji su njihovi članovi. Dakle, što kaže naš narod, vrana vrani, oči ne vadi. Ali sada neko može da kaže da li je glavni problem to što je jedan od vlasnika Copernicusa upravo poverenik Srpske napredne stranke. Brat poverenik. Brat, pa znate, danas je u Srbiji najbitnije biti pravi brat ili pravi kum. Pa da li najveći problem, pa... Kao da oni ne mogu da imaju, sad neko može da kaže, ali oni ne mogu da imaju neki kapital, oni ne mogu da rade, da ostvaruju neke... Naravno da mogu i naravno da imaju pravo na to. Dakle, Pokret slobodnih građana je poslednji koji se protivi tome da neko može da bude bogat na pošten način i da mi treba da sečemo svakoga ko posluje uspešno. Ali, znate, ovde malo previše slučajnosti. Dakle, državna firma privatizuje, to jest kupuje neku drugu firmu, iznosi lažne podatke, preplaćuje 10 puta i onda, gle, čuda se dešava da to opet taj novac u suštini se vrti na taj način da se vraća u njihovu kuću. Da. Gospodine Grboviću, rekli ste nam šta možemo da očekujemo na sednici Skupštine grada Beograda u sredu, je li tako? Da. Želim vam sve najbolje u daljem radu, u daljoj borbi, da istrajete, pa rezultate ćemo videti svakako. Da li će biti približni ovim istraživanjima Faktor plusa ili drugačiji, ostaje nam da vidimo. Tako je. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Prvi minut emisije uz jutarnju kafu bit će posvećen i penzionerima. Stoga vas već onako unapred obaveštavam da ćemo se potruditi da damo odgovore na sva vaša pitanja. A u drugom segmentu emisije pridružit će mi se gospodin Janko Veselinović, lider Pokreta za preokret, tako da ćemo se takođe baviti pričom o poštenim i fer izbornim uslovima, o Lučanima, ali i o drugim važnim temama. Dakle, i više nego dovoljno razloga da i sutra budete uz program naše Balkan televizije. Ja vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.